Ja imam više razloga da budem zadovoljan ovim radovima. Najpre, ovo je još jedno predizborno obećanje koje sam ispunio ljudima, jer pre izbora smo rekli da ćemo urediti ovaj prostor. Drugo, ako se svi prisetimo kako je ovo izgledalo, ovo je bilo zaista jedno ruglo. Ovde jeste opštinsko zemljište, gradsko zemljište i mi smo imali dosta problema sa stanarima koji su mislili da su garaže njihove, imali smo neke sudske sporove, imali smo čak i, nažalost, podršku nekih medija tim ljudima i u toj nekoj pobori bez razloga, jer su to bili privremeni objekti, pa smo zbog toga i kasnili sa radovima, čekali smo sudske odluke. Na svu sreću, sve sudske odluke su u korist grada Pirota i na višim instancama i na nižim instancama i evo iskoristili smo bukvalno zadnje dane lepog vremena da ovaj posao završimo. Ovde su bile 15-20 garaža, sada će biti 70 mesta za parkiranje sa lepo uređenim prostorom. Ima ovde i mogućnosti da se uredi zelenilo prema školi Vuk Karadžić, još neki prostori su zelenilo uz fasade ovih zgrada koje su ispred mene, takođe treba da se uredi i malo parterno uređenje i malo zelenila. Ograda prema školi se radi u radionici, biće postavljena i mislim da u centru grada imali smo jedno ruglo, sad imamo dobar kvalitetan prostor pre svega za parkiranje i najviše zbog stanara ovih zgrada. O načinu korišćenja parkinga ćemo se dogovarati u narednom periodu. Naravno da će u popodnevnim časovima najviše da bude u funkciji stanara ovih zgrada, ali u prepodnevnim časovima siguran sam da će mnogi ljudi koji dolaze u centar grada, naročito institucije kao što su, ne znam, PIO fond, zdravstveno osiguranje, gradska uprava, okrug, ovde biti korišćena. Ali napominjeno, ovo je gradsko zemljište, zato ga privodimo nameni pravoj, da u centru grada omogućimo parkiranje, kad je već jedan od većih problema u gradu jeste parkiranje. Znači, delimično rešavamo to. I ajde da se nadovežem na početak moje priče kad sam rekao da sam zadovoljan zato što još jedno predizborno obećanje ispunjavam. Rekao sam da ćemo rešavati parkiranje, pa zbog toga smo radili i ovaj parking i parking ulici Save Kovačevića i parking kod solitera gde ćemo vaditi cisterne koje još uvek stoje u zemlji, a bile su u upotrebi dok je radila kotvornica Češalj. Rešavat ćemo parking prostor i preko puta benzinske pumpe Lukoil, tamo se trenutno rade istražni radovi, da vidimo da li ima nešto od arheologije. Kada se to bude završilo, i taj problem i taj prostor ćemo privesti parkiranju, tako da smo napali i te probleme koje definitivno u gradu postoje zbog povećanog broja automobila. A ovde bi trebalo da bude sve završeno što se tiče ovih radova asfaltiranja, ostaće, kao što je rekao, ograda prema osnovnoj školi Vuka Karadžića, ostaće obeležavanje koje će biti takođe urađeno i ostaće ovi delovi prostora pojas zelenila i to ćemo takođe u narednom periodu oplemenjivati kroz sadnice, kroz drveće. Želimo dakle da prostori u centru grada budu reprezentativni